Poštovani poštovci, poštovanog San Andreas multiplayera, odnosno Sampa, nalazimo se na serveru Fusion Gaming RPG. Sad ćemo da vidimo šta kaže ovaj server. Ovo ovde što vidite u ćošku, tamo to mi je Instagram i Discord, tako da ako hoćete me kontaktirate tamo možete. A, mi se nalazimo na spawnu, jel de? Ovo je spawn, tu me čeka čovjek u BMW, u automobilu marke BMW. Sad ćemo sedem ovde i idemo da vidimo kakve dragocenosti i čari pruža ovaj server. Znači, open server je bio 10.9. u 8 sati, rekord server bio 42 igrača, server radi već, sad će drugi dan, kako ti se čovjek je sasvim zadovoljan za sam svoj današnji i sad ćemo prikažem neke sisteme sa serverima koje bi to. Dakle, ovo ovde je gradska opština, je li tako? I sad će vidimo šta ima, već vidim da jako lepo izgleda ova opština. S polja, a sad će vidimo iznutra šta kaže. Znači, ja dosta obraćam pažnju na to kako je šta izmodelovano, iznapravljeno, britjavom. Kaže, registrovanje vozila, poslovi... Zatim uzmi fakture i izvadi pasoš. Pokazat ćemo poslove sad, kaže poslovi. Kosač trave, farmer, bus, vozač, rudar, komunalac, prevoznik, drvoseča, proizvođač namještaja, pepsi, dostavljač, voćar, perač prozora, pilot, proizvođač, prevoznik, oružje i bankar. Za ove poslove potrebna vam je škola i evo ovde piše šta vam je potrebno za šta. Dakle, osnovna... srednja, bez kvalifikacija, u zavisnosti od posla, vidite koja vam je stručna sprema potrebna. Ovo je PD ovde, piše lepo Fusion PD, ovako izgleda s polja, verujem da je iznutra isto fascinantno kao sad, samo nećemo sad prikazivati. Idemo dalje, ovo sad što vidite u podnožju ove zelene zgrade je MaxBet kladionica, idemo dalje. A ovo je, kako se zove, prodavnica za telefone, mobil shop. Ovde možemo i da uđemo, prikazat ćemo interijer, šta kaže, znači PlayStationi, fonovi, iPhone-i, televizori, slušalice i tako dalje. Kaže, buy electric i kupi karticu, kupi, šta piše, kupi mobilni. Ko crta, kupi mobilni, opa, mobilni, ujebevi ti mamu. Mobilni, naravno ni slučajno, iPhone, može Sony, ajde. Ne bre, Huawei. Znači, odmah čim kupite fontel, odmah tu i kartica, lagana priča. Idemo dalje. Aaaa, vidiš što je ovo mapa, ono lepo je, evo. Znači, ovo je market ili tržni centar, kako vi hoćete, znači, gledaj ovo. Pogledajte vi ljudi ovo drveće, ako hoćete da vam ovo drveće izgleda ovako fenomenalno kao ovde i generalno da sve izgleda fenomenalno, imate u opisu Discord gde možda skinete ovaj mod, grafički mod za SAMP. Ovaj mod je novi koji sam ja prilagodio za jugoslovensko, ex-jugoslovensko podneblje, tako da ima i domaćih automobila i generalno vozila koji se voze na ovim prostorima. Tako da sam izbacio sve tamo neke Chevrolete, Shelby i ostale američke pizde, mate. Znači, samo ono, kečevi, fapovi i to što ovde ima. Dakle, kaže, ovo je market standardno, ima korpa, ima sve, ima ženske, ima sve. Puni su rafovi, znači nije da fali mleko kao kod Vučića. Znači, ima mleko u prahu, ima dugotrajno i ima obično. Evo ga ovde baš, moja kravica. Ovo što vidite, ovo ljubičasto, to je moja kravica, eto. Tako da imaš sve šta god volite, idemo dalje. Ovo ovde, ljudi, što vidite ovde, ova ogromna zgradetina, to je gradska banka. I sad će da uđemo da vidimo šta ima tu unutra. Dakle, ono stalo su bankomati... Znači, samo da napomenem, ovo što sad prikazujemo je test server. Dakle, šta je test server? To je kopija pravog servera koji je sad u funkciji, koji radi iz nekih tehničkih razloga. Nisam ja mogao da pristupim, da snimim ovaj... pravi server koji je u funkciji, znači u opisu imate sve informacije kako da pristupite serveru. Ovo je test server, pravi server je mnogo napredniji i bolji, tako da, kao što vidite, ovo su bankomati samo za zaposlene, bit će naknadno ubačen
sistem za robovanje. Ovo je prevoznik, jel tako, novca, jel? Kao što sam rekao, bankar je trenutno izbačen, bit će, čim se reše bugovi oko njega, odmah će biti ubačen posao, a mi možemo da ovde otvorimo, da otvoriš posao crta banka može. Aha, banka. Aha, ovo je znači, ovo je koliko imam keša, jel tako, ovde. Deonice, što bih rekao Mario, reći, otvori račun. Kaže, otvorili ste račun, podigli, ostaje novac transfer, podigli kredit, kredit. Eto. To je što, im, što se tiče banki. Lepo izmapana banka, sviđa mi se. Aha, znači ovo je park, jel tako? Ovo ovde je spomenik Putinu. Ovamo samo da vidim da se poklonim. A nije ovo Putina, kurac, neću se klanjati. Znači, ovo je park, ovo su drveta, ovako fenomenalna drveće, isto možete dobijete kad stikirate onaj mod koji je u opisu. I Rinshade je isto tamo. Tako da, to je što se tiče parka, fenomenalno, fenomenalno, jako lepo, brate. Idemo dalje. Aha, ovo je McDonald's. I to preslikan McDonald's kako jeste zapravo u stvarnosti, evo ovako izgleda. Igrom slučaja imao sam neke članove familije koje su radili u McDonald'su i baš ovako izgleda barem ovaj koji je ovdje u Beogradu. Čekaj samo da vidim kako da ovaj, aha ovdje je ulaz. A, brate, fenomenalno, fenomenalno, odlično, vidio. Baš je urađen tačno kako jeste. Kod nas su iz nekog razloga zeleni McDonald'si, američki su crveno-žuti, a kod nas su zeleno-brown. Evo. Jako lepo, evo da se krčkaju krompiri i ovo nešto. Ovde je klonja, ne, ovde je špajz. Tu je špajz, ovde je klonjara, aha vidi ovo jebote, u funkciji klozet. A, lepo, lepo brate. Čekaj, znači ženski i muški. Odlično, ma to je. Ja mislim da je ovo je tek bio za grevanje, ja mislim da tek sad možda pređemo na sistem. Znači ovo je bilo meze, sad ide ovaj sarma. Auto šverc. Kaže, idi na lokaciju po vozilo. E, spamuj mi neki auto, neki da nije ovaj, neki drugi. Može, može to, maš, evo ga. Ljudi, pogledajte vi ovo, znači ja ću ovaj auto da vozim, samo da bi vam pokazao šta je ovo. Ovo je, ljudi moji lepi, Alfa Romeo beogradskih registarskih tablica, kao što možda vidite, 159. Alfa Romeo 159. I njome ćemo da odemo ovamo. Aha, ovdje je neki trg ovamo što sam video na sred, ovamo što se slupao. Ovaj, lepo izgleda. Op, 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 malo mašim. Malo Alfa nije ovako precizno izgleda, ima zadnju vuču. Evo ga, kaže ovamo. I ovde je lokacija za auto šverc. Dakle ljudi, evo stigli smo ovde, kad dođemo ovamo, oteram ovaj Audi S4, ili tako? Oteram ga do tamo lika gde treba i dobijem 10.000 u kešu. To je što se tiče auto šverca. A mi nastavljamo... Da vidimo dalje šta ćemo, ti vozi ti slobodno, pošto ja ovaj, kako se zove, ti znaš gde treba. A, ne mora ga parkiraš, naši smo. A ga, kaže, sad domarkira. Ukoliko jednog samo promašiš, kaže, bit će prekinuta kupovina. I sad treba da potamanim ove sve ovde. Otavanima ćelo gugu. Svaka čast uspešno si dobio dozvolu za oružje. Sam možda prikažem jedan unikatni sistem organizacija, u pitanju je automafija. Oho, ovo sve gdje je dole, ja? Ja ovo nisam vidio. I šta kažem, šta pišem ovde? Dole AM lift. AM lift, idem u garažu, ili tako? Na krov. E, znači ovo je zgrada automafije, jedini način da uđete ovde je kroz tamo podzemlje.
Ili helikopter da bude. Dobro, šta sad? Čujemo se. Dođi sad ovamo u auto. Dobro, dođi sad ovamo u auto. Uđi slobodno. Uđi slobodno, dobro. Do tere ga ovde, kurdo. Znači, ovo je Porsche, para nema, jel? Da, postavi ga tu i zadnji izvod. Dobro. I kucaj ko se crta rastavi. Ko crta rastavi vozilo. Vozilo. Nisi kod baze automafije. Aha, motor, akumulator, volan. Rastavljanje vozila, motorite. E, rastavljanje vozila u toku. Sad si ti dobio kod sebe u inventori jedan motor. E sad, ti si rastavio vozilo. Sada, čije je vozilo privatno, na primjer, Perketovo. Sad, on više vozilo ne može da upali, jer nema vozilo, nema motor. Aha. Sad, da bi on vratio motor, da bi opet mogao da upali vozilo, mora da ide do ili ti industrija delova i to, mora tamo da kupi motor i tamo će može i mora da ga vrati posle u vozilo da bi on da bi mogao posle da tera vozilo. Znači, bit će dono da automafija sad dobije neki keš i ti pritom će dobiješ ovde neki keš još od prodaje delova koje si rastavio, dobiješ keš. Evo možda da te odvedemo da prodaš taj deo. Aj. Dobio si jedan motor da provjeriš koliko ih imaš, idi u auto, ko se crta auto, delo, delovi. I kaže, e, piše, trebati imaš jedan motor. E, sad idemo, znači da prodamo, ili tako? Dođeš ovdje, ćeš prodaj delove. Prodaj... Izabere. Delove, kaže, motor. I dobio sam 3.500 dolara. Dobro, samo da pokažem ljudima nešto, auto premier kad rentuješ ispadne, evo, ovo ovde. Kec, bato, kec! Jugoskala, tako da ljudi, ako hoćete da i vama vozila ovako izgledaju i da se ovo izgleda seksepilno, imate u deskripciji, u opisu imate mod, to jest imate Discord gde možda skinete taj mod. Idemo dalje. Tako reći moj Discord koji je skroz dole u dnu. E, idemo dalje. Kaže, kupi pancir Gunshop. Gunshop. Dobro, kaže, deal, cold, shotgun i tako dalje i tako bliže. Idemo, Y je ovo, kaže, M4, sniper, MP5, shotgun ćete uzmemo. Ne, neću shotgun, neću uzmem. Uzet ću M4. Evo, uzet ću, kupio sam. Znači, ovdje možeš kupiti normalno oružje, zato što je RPG server, RGP. Dakle, ovo ovdje je kazino, ili tako? Znači, da ne bude zabune, pošto možda ima negde već sličan kazino, ja sam kupio sistem od Voida, što znači da ga on uradio. Ako je sistem negde vidjen, ja nemam ništa s time, tako da ne i da server. Znači, igramo ovako, kaže, ima red, black i sad ga ono vrti. A, kaže, pričekaj dok se rulet završi, brate. Hm. I šta, piše gde sam dobio nešto, jel sam dobio nešto. Znači, ljudi, to je to za sad što se tiče, što kaže, ovo je bio test server. Nismo, kako se zove, snimali na glavnom main serveru koji je trenutno u funkciji, koji radi, koji možete posjetiti. Imate u opisu Discord servera, IP servera i još nešto ćemo da stavimo. Ako hoćete grafički mod, isto nalazi se u opisu Discord gdje možete da odete da skinete ovaj mod. Moj Discord koji sam stavio, znači iznad je Discord servera, a skroz ispod dole je moj Discord. Tako da, hvala vi na gledanju, mi se vidimo u nekom narednom klipu, sampu, hasu, čemu već, seksu. I to je to. Ćao.